Dobroveče, poštovani gledalci, moje ime je Tina Milanović, vi gledate emisiju Komentar i večeras ćemo govoriti o predstojećim lokalnim parlamentarnim i pokrajinskim izborima koje očekuju Srbiju 21. juna. Moj sagovornik večeras, gospodin Vladimir Đukanović, član predsjedništva Srpske napredne stranke i narodni poslanik. Dobroveče, dobrodošli. Pomaže Bog, dobroveče, bolje vas našao. Mala ispravka na početku, nisam više narodni poslanik, pošto nam isteko mandat, tako da sam kandidat za narodnog poslanika. Kandidat za narodnog poslanika. Ali moram još jedna ispravka, zaboravili ste da naglasite lokalni izbor. Nešto nisam rekla, da, lokalni izbori, dobro. Ono što mene sad zanima... Vidite da pažljivo pratim. Da, ako neko slučajno sumnja. Pa nego šta. Ono što je meni interesantno je što je ovaj bojkot nekako selektivan. Negde opozicija neće izaći, negde hoće, ne mogu ni da se dogovore među sobom. I šta se sad tu tačno dešava i šta vi očekujete uopšte 21. juna, da li može da dođe do takvog scenarija? To kad bi neko znao šta oni rade, ja mislim da bi milion evra uzeo negde. Tu niko nema pojma, mislim. Ko to i prati? Ja mislim da oni sami ne znaju. Oni ujutru se probude, kažu jedno, popodne drugo. Kako bih vam objasnio, blago svakoj vlasti s ovakvom opozicijom. Ovo nije viđeno u istoriji. Oni su vam klasičan primjer za izučavanje. To bi trebalo da neko piše doktorsku tezu na tu temu kako ne treba u politici. I oni su vam sjajan primjer kako da recimo s početnih neki 20% kako su krenuli, kad su krenuli, ovi bili ovi protesti još pre godinu dve, da dođeš da budiš na cenzusu. To ja mislim da nikome u istoriji nije uspjelo do njima. Tako da što oni rade to... Valjda oni znaju, mada čisto sumnjam. A pravom kažem, mene što to posebno ne interesuje i ne zanima. Osim da ne prave neku buku i incidente, što kapiram da negde će na nekim biračkim mestima verovatno pokušati da isprovociraju ljude, da eventualno izazovu negde neku tuču, da onda pričaju kako bahati naprednjaci s džipovima idu po... Pa da, to sam htjela da pitam. Kaže Boško Obradović, ako bude mala izlaznost, da će to odmah biti vrlo indikativna stvar, da postoje džipovi... I batinaši, ne znam kakvi džipovi, kakvi batinaši, možete nam objasniti o čemu se radi, o čemu taj strah sad odvijek. Pa on to unapred, tako to već da najave. Zato molim naše članove na kutijama da budu apsolutno mirni. Ja znam da je to jako teško. Doći neko njih da vam psuje majku, da vas vređa, da ne znam šta, progutajte knedlu, prođite dalje. Čak i ako neko fizički nasrne na vas, prosto sklonite se, probajte se skloniti, zovite policiju. Jer njima je potreban incident, nama nije, mi želimo da ovo sve najnormalnije mirno završi, nama u interesu da to sve lepo prođe, ovo je praznik demokratije i jednostavno želimo da ljudi izađu, da se opredele, da vidimo kako će zemlja izgledati naredne 4 godine, a ovi što bojkotuju, valjda svesni da to čine zato što narod bojkotuje njih i onda izmisle tu priču kao oni nešto bojkotuju, potpuno nebitni ljudi, mislim. Znate, na većini ovih lokalnih izbora što su ranije održavali, oni su mučenici pokušavali negde da nešto urede, onda nisu mogli ni potpise skupe. Šta da vam kažem? Jednostavno, valja ih ignorisati i molim ljude da to i rade. A siguran sam da će negde izmišljati tu priču o bahatim naprednjacima, bahatim ćelavim nabildovanim tipovima koji voze džipove bez tablica. Sad već unapred vam... Odakle ta priča? Pa to izmisliš tako. To vam je ono gebelsovski metod. Izmisliš, lupaš. Nije ni važno. Sad to bitno da se diže tenzija. Njima je poenta da dižu tenziju jer upravo onda će tražiti verovatno spoj sa nekima koji možda nisu prešli cenzusa, bili su na ivici, pa onda evo i te pokradeni su izbori, pa šta smo vam govorili, kako će to izgledati i slično. I ja verujem da je ta priča već i unapred pripremljena, da prosto ljudima to nagovestimo šta ih očekuje već u nedelju, u ponedeljak i slično, ali mislim da ljudi nisu ni blesavi, ni glupi. Posebno mi je bila jedna teza zanimljiva, slušam već danima, evo, Boška Obradovića i slušam Vuka Jeremića. To mi je bilo onako krajnje zanimljivo. Kako će izbori da budu leglo zaraze? Leglo zaraze, da, ali postoji strah i kod određenog broja stanovništva, koliko se ja mogla da primetim ovako informišući se ovih dana, da bi moglo da dođe do, pa kao neko ponovo zatvaranje posle 21. juna. Ma ne, to su gluposti, to je širenje panike, ali... Svakako da postoji panika kod ljudi, neka vrsta paranoje, zato što je bila pandemija. Međutim, ovi sad to rade, ne bili na taj način smanjili izlaznost i onda sad kada to bit će izbori leglo, zaraze i tako dalje i tako dalje. Pazite, do juče i to u jeku pandemije kada se zaista mogli se zaraziti, kada je virus bio jak i njegova virulencija izuzetno snažna, oni su pozivali narod izađe napolje, pozivali ljude na protest.
Vučić nas zatvara, izolovao nas je. Sad odjednom, evo, kao što vidimo... Da će biti zabranjeni skupovi za više od 500 ljudi. Pa ja nemam ništa protiv, nek se zabrani. Mislim, ok, ako je to tako, ako bi to trebalo da... Da, oni kažu to je zbog eventualnih protesta koji bi mogli da uslede... A zašto bi bili protesti? Što su pobedili na izborima? Jer su pobedili na izborima, pa će da protestuju. Od nezadovoljstva, zbog diktature, kako oni kažu. A zbog diktature, dobro. Mislim, znate, ima jedna naša narodna poslovica, zaludni popovi jariće krste. To su samo oni. Znači, to je jedno lupetanje bez ikakvog osnova i ja mislim da se oni ujedaju za zadnjicu zato što su odmah pričali o tom bojkotu, pa valjda više nisu mogli da kažu posle mi pa ko ćemo da izađemo, pa onda u nekim sredinama da im odgovara, onda izađu, tu valjda je, tu su valjda izbori regularni, tako, ali ovde su svud ostalo neregularni. Mislim, slušate neverovatne stvari, jer kažem, oni su sjajan primer za nekog sociologa ili recimo nekog ko se bavi društvenim naukama, političkom teorijom, za političke nauke, izuzetno pogodni za jednu sjajnu doktorsku disertaciju kako sebe upropastiti u politici. Znači, oni su tu majstori. Što znači da, iz svega toga što ste rekli, proizlazi da prosto neće biti nikakvih, po vašem mišljenju, incidenata. Ne, mislim da će biti... Ono kao u Skupštini što smo gledali... Ne, mislim da će biti na dan izbora da će oni pokušavati da izazivaju incidente i da će pokušavati da provociraju ljude na biračkim mestima, da će možda čak i neke birače kad ljudi dolaze da glasaju... Pa što sad rade ljudi? Pa ja zato molim ljude, pazite, to jeste jako teško, mislim, ja znam po sebi, jako je teško da se ti sad suzdržiš kad ti neko psuje majku namerno ili kad dođe čak i fizički te napadne, ali molim ljude da to istrpe. Jer u interesu je da ne bude nikakvog incidenta. Oni će to pokušavati. Možda će neka budala da uđe na biračko mesto, da razbije kutiju. Mislim, svakakih ludaka tu ima, fiks ideja ima svakakvih. I molim ljude da to prosto progutaju u knedlu i idu dalje. I razlog zašto moramo da izađemo baš masovno na glasanje, upravo da takve pojave pobedimo. Zato što masovni izlazak na izbore... odličan odziv je pobeda nad tim bezumljem, nad tim ludacima koji očigledno smatraju da bi nasiljem nekim trebalo voditi politiku. Ja sam ekstremni protivnik bilo kakvog nasilja i verujem da ćemo jednim dostojanstvenim, pravim, domaćinskim, patriotskim, normalnim glasanjem pobediti to sve u nedelju. Eto, oni su i vas napadali prilikom korona krize da ste palili baklju. Ja sam za vaše nasilničko ponašanje. A šta je nasilničko? Što sam na svojoj teraciji upali baklju? Bili su neki snimci, gledali smo. Ne, nisu bili neki snimci, to je bio moj snimak. Ja sam taj snimak pustio na društvene mreže. Dakle, oni su zloupotrebili... Pa nisu zloupotrebili, ja sam ga pustio da svi vide i ponosno sam zapalio baklju na svojoj terasi. I zapalio bi još 300 puta. Znači, na svojoj terasi sam inače ko zna koliko puta zapalio baklju. Tako da, sad vi njima ne možete dokažete da je to moja terasa. Znači, ja ne znam, ja sam ih x puta pozvao, ljudi, dođite na kafu. Evo, znači, dođite na kafu, na moju terasu, ako hoćete da vidite da je to moja terasa. Najednom sam zapalio baklju i zapalio bi je još ko zna koliko puta, tada sam to uradio, kao simbol otpora bezumlju, jer su oni pokušavali da ukradu aplauz lekarima i svim ljudima koji su se borili protiv koronavirusa. Jednostavno sam, kao simbol borbe protiv tog bezumlja njihovog i tog ludila, zapalio baklju i ako imaju nešto protiv, zapalit ću i opet. Baš njima u inat. Prema svim istraživanjima, prema najnovijim istraživanjima, zapravo Srpska napredna stranka je nekih 60% ispred tim, ako grešim, možda imate neke još novije podatke. Ma nema to pojma. Ja inače nikad ne gledam ta istraživanja, nego prvo skoči pa reci hop. Znači, naspram 20 tako listi, koji su preko puta, da kažem, Srpska napredna stranke, i šta vi očekujete kao krajnji rezultat 20? Ja očekujem da građani izađu da glasuju. A rezultat zavisi od toga kako će građani da glasaju. Ja nikada ne gledam te ankete, jer to zna da uljuljka onoga ko je prvi. Sad pazite, mi slojimo kao favoriti, sad ljudi čitaju, imaće 60%, dođe nedelja, sad neko kaže, va šta da izlazim kad će oni da pobede, nije ni važno, moj glas nije ni bitan, svakako su pobednici. Ne, nemojte to da radite, pa to je opasno. To je uljuljkivanje onoga ko je prvi. Znači, moramo da izađemo da glasamo da bi zaista se ostvarilo možda tih 60%. Ne znam stvarno koliko ćemo da osvojimo, pojma nemam. Niti to pratim, niti me interesuje. Interesuje me posle 20 časova kad se zatvore biračka mesta i kad se prebroje glasove, interesuje me to koliko smo osvojili. A osvojit ćemo onoliko koliko smo radili. A da bismo to osvojili, mora naporno još da radimo ovih nekoliko dana i da dođemo do željenog rezultata. Pre svega do zaista dobre izlaznosti, a svakako i do same činjenice da
imamo nadpolovičnu većinu. A priča vaših političkih protivnika da Srpska napredna stranka unapred ima pripremljenih nekih 1.700.000 glasova, da će izbori biti namešteni, da se unapred znaju ljudi... Ima koliko? Milion? 1.700.000. Ima više, ja se ne znam. Pripremljenih koji su, ne postoje, dakle, ne govorimo o ljudima koji će izaći da glasaju, nego o ljudima koji ne postoje. Pa kako to može? Ne znam, evo, prosto, pa ko je to lupio? Vaši politički protivnici. Ja zaista moram da vidim to genija, zato što vi kad dođete na biračko... Dakle, ti glasuju, šta to znači? Evo, kad dođete na biračko mesto, u celom tom biračkom odboru, s obzirom da imamo tri nivoa izbora, vi vidite da apsolutnu većinu ima opoziciju. Ja ne znam kako može, to neki imaginarni glasač ne postoji, ali on kao glasom, mislim, ne razumem. Mi imamo 1.700.800, možda i 2 miliona, ko zna, ljudi koji bi bili spremni verovatno da glasuju za Srpsku naprednu stranku kroz naš neki siguran glas, kroz šta smo radili, možda imamo toliko. Ali taj dok ne ode na biračko mesto i ne zaokruži, nije glaso. Ne znam kako to mislite, tamo ljudi postoje, sve stranke imaju više od nas kontrolora. U samoj Republičkoj izbornoj komisiji svi imaju više nego mi. Tamo se broji. Odnosno, broji se na biračkom mestu, u Republičkoj izbornoj komisiji se unose zapisnici. Prema tome, nije mi jasno šta ti ljudi pričaju, o čemu pričaju. Prosto vas pitam samo da tu misteriju da razrešimo, dakle, da će sve biti regularno. Možda ćemo da nacrtamo, znate one od kartona, pa da ih udovlačimo i onda kažemo ovo je birač. A vi slušate razne budale. Ili hologram. Da, da, da. Mislim, možda će misleno da glasaju. Ko zna, dakle. Ne, ja moram stvarno da konstatujem. Pošto sam nešto snima na te razgovore oko tih uslova za izbore, ja takvu količinu ludaka nisam vidio nigde. Mislim, oni su, ne znam šta se pričali. Pazite, oni su došli sa tezom kako su birački spiskovi neuređeni. Sad vi njima objašnjavate uporno, kao gospodo, ste vi normalni. Prvo, ne postoje birački spiskovi, postoji birački spisak. Jedan jedin, jedinstveni, centralni birački spisak po zakonu koji ste vi doneli svoje vremeno. I ne razumijem, da li ste vi normalni da lupate takve gluposti? Tim pre, jer 2012. godine smo imali 6.670.000 birača. Mislim da je tako bilo. Danas, 8 godina kasnije, mi imamo 6.500.000, znači imamo uređeniji birački spisak, prosto oni što su bili umrli, tako to je sve pročišćeno, iščišćeno, tako da... Pa pominju si ti ljudi koji nisu živi. Pa nema, to je nemoguće, pa to je nemoguće, zato što onog momenta kada neko premine, on se odmah evidentira u opštinskoj upravi, to se odmah šalje i automatski se briše ta osoba iz biračkog spiska. To može da se proveri svakako. Pa naravno da možete da proverite, ali valjda je ovde u cilju nekome da laže, da izmišlja. I onda, kad im je tamo lepo rečeno, pa čak su došli ljudi iz Ministarstva za lokalnu samoupravu, pa ljudi iz Zavoda za statistiku, pa čak i ne vladin sektor, rekao, nemojte više da lupate gluposti kad vas molimo više o biračkom spisku. Onda su oni prestali, rekli, dobro, birački spisak nije važan, pa su prešli na sledeću temu, bila je recimo funkcionerska kampanja. Onda su se polomili da nam dokažu da funkcionerska kampanja nije dobra, da je to katastrofa. Onda ih ja pitam, pa rekao, čekajte, kada je Tadić 2012. godine mazio tele u štali, šta je to tad bilo? E, onda je, to tad nije smetalo, ali evo sad smeta. Iz cijela poenta priče o funkcionerskoj kampanji se Vučić izbaci iz kampanje. To je cijela poenta bila. Zašto? Valjda, eto, ne sme Vučić da bude u kampanji. Slušate ludake neki i onda smo morali da se dovijamo. Čak smo mi davali predloge, pa je nevladin sektor to kao prihvatao, pa to je sve kao usvojeno i menjeno u izbornom zakonodavstvu, pa sad od 8 do 3 si državni funkcioner, tada radiš, a od 3 možda ideš u kampanju i onda nisi državni funkcioner. Sad tamo kad ne zna, vide ljudi Anu Brnabić ili ne znam, Zoranu Mihajlović od 3 popodne da su negde otišli na neki skup, ljudi onda će da kažu ne, one nisu ministarki ili predsednik vlade ili predsednica vlade, nego je to, mislim, stranački funkcioner. Slušajte takve, ja sam šokiran. Onda posle im je REM smeto, pa i tu sad više nije REM. Na kraju smeta, znate šta njima najviše smeta? Smeta što građani neće ni za njih da glasa. I onda su oni izmišljali razloge, lupali. Mi smo ih molili, rekao, dajte donesite šta vi predlažete. Evo, recite šta vi predlažete, evo, sve ćemo da usvojimo što vi predlažete. Samo daj da vidimo šta hoćete. Ma ništa nisu doneli. Nego dođu, kažu tri rečenice, izađu napolje i drže konferenciju za štampu.
I onda vi shvatite da imate posao sa potpuno ludim ljudima koji su napred pripremili neku strategiju misleći da će bojkot da im uspe, pošto bojkot nije uspeo, pošto se pokazalo da je to idiotski, pošto su svi oko njih shvatili da je to idiotski, e onda su sad došli u fazu da su potpuno propali, a šta da im radi? I to će opet samo pokazati kako će izgledati budući parlament. Evo, jako je snižen, kažem, cenzus sa 5% na 3%. Ja sam bio veliki protiv toga. Da, znam, to sam i htjela da vas pitam, zbog čega mislite da to nije dobra ideja, s obzirom na to da je predsjednik Vučić rekao da je Srbiji potreban posle izbora jak parlament, a da bi se imao jak parlament mora se imati jaka politika. Pa jedan, kažem nešto, ja sam veliki pristalica čak podizanja izbornog tog praga. Ja sam predstavnica posebno za koaliciju, bio sam da bude i 8% za koaliciju. I 10, nije sporno. Znate, ako si ozbiljna opcija, pa još se kao spajaš, sklapaš, da ljudi finu svoj određen broj glasova koji je potreban da budeš ozbiljan i uđi u parlament. Ovako s 3%, može da se dogodi da zaista ulaze opcije koje ono... da kažem, manjih stranaka pa, i vlasta vidim da im je 3%, desno orijentisanih. Pa vidimo da im je 3% isto visoko. Mada to, pa da su ove recimo sve desno predeljene opcije, da su u jednoj opciji, oni bi imali i ozbiljnu snagu. Mm-hmm. I zato ja kažem, to, taj radikalni... Ali to je negdje trend u Evropi, da jačanje desnice prosto i nije ali, možda pazite, ni loše da u redu to... je desnica, pazite, Orban je desnica. A, ne znam, Kačinski u Poljskoj, to je sve desnica. I Francuskoj. Pa u Francuskoj Marine Le Pen. A to je, kako vam objasnim, politička grupacija koja ipak prihvata sistem i svakako želi neku drugačiju postavku, ali su, kako bih vam objasnio, negde u nekom sistemu. Vi ovdje imate apsolutno antisistemske glasove, radikalno desno ili radikalno levo, što je vrlo velika opasnost za svaku državu. Na radikalno levoj opciji vi imate ove anarhiste, Marx 21, razne te tipove, antife i slično, koji su u pogledu na ove u Americi ludake, oni bi da pljačkaju palo, oni smatraju da jedino nasilje može da se dolazi na vlast. Imate radikalno desnu opciju za koju, pravo kažem, ništa ne razumem šta ti ljudi zagovaraju. Njihove jedine teme su 5G mreža i imigranti. I vi sad s njima kad pokušate da racionalno pričate, kažete ljudi, ali to ne postoji u Srbiji u tom smislu da to predstavlja opasnost, pre svega 5G mreža čak ni ne postoji u Srbiji. Ali migranti postoje. Pa migranti postoje, ali postoje u onom smislu što sada je korona, pa ne mogu da odlaze iz Srbije, ima ih 8000, sve to država na neki način. Zanima, recimo, zašto nijedan migrant nije oboleo od korone? Često pa to ne znamo da li je, ja stvarno ne znam da li su oboleli, valjda ih lekari pregledaju, ali zato su izolovani. I ovi incidenti koji su pravili po Beogradu, kako pa, to slažem se, ali to sad kad kažete migrant napravio incident, jeste, slažem se, katastrofa. A koliko imamo sličnih, nasilnih upada negde ili čak i pljačkanja žena na ulici i napadanja od strane našeg domicilnog stanovništa. Dobro, to je uvek bilo i biće. Pa kriminal... Prosto se ovde radi o ljudima koji nisu sa naših prostora. Pa ne znam, slažem se sa vama, ali vi kad pogledate njihov stopa kriminala koji oni ovde obavljaju je 0, ne znam koliko procenata u odnosu na ovo što rade neki naši domaći isto nasilje sprovode. Prema tome, ovde samo poenta što kažeš, evo migrant, pa onda to kao neka, ne znam, opasnost. Nisu nikakva opasnost, država to može da iskontroliše, kao što vidite, oni su izolovani u centrima. Ne želi niko njih da ostane ovde, žele što pre da odu odavde. Samo što nisu otvorene granice zato što je bila pandemija korone, ima ih negde oko 8000. Srbija je inače zabranila ulazak migrantima koji su ekonomski migranti. Znači ovo što dolazi, ne znam, iz Afrike, negdje iz arapskog sveta, van ratnih područja. Oni ne mogu svakako legalno da uđu u Srbiju. Oni ilegalno ulaze u Srbiju. Negdje ih neko prokrijumčari, onda Srbija juri te krijumčare i tako dalje. U Srbiju legalno migrant koji može da uđe samo je onaj sa ratnih područja. Znači, sad ako vam pokaže da je Sirije i tamo se vodio negde rat i ratno je ugroženo, onda može i da prosto mi mu damo vodu, hranu, primimo ga, šta već i ide dalje. Znači, niko od njih ne želi da ostane u Srbiji. Niko gotovo azil nije tražio. Ali je to odlična tema da se izmišlja kako će ovdje neko da naseljava migrante, kako ćemo mi da kao stanovništvo potpuno nestanemo zato što će, ne znam, migranti da nas... Kako su i strahu ljudi da je to jedna zamena stanovništva? Pa zato to namerno se širi ta vrsta paranoje. I da su ulazili za vreme policijskog časa u Srbiju. Pazite, vrlo je zanimljivo. Tu paranoju najviše šire soroševske organizacije, vrlo ciljano, a ove ekstremno desne to prihvataju i na taj način bukvalno napadaju vlast bez ikakvog razloga. To potpuno ludilo. Nema po opasnosti od migranata. Jednostavno nema. Nema njih ne znam koliko, pa da to ne može država da iskontroliše. Onog momenta kad se otvore granice, oni će ljudi da idu dalje
I zdravo doviđenje. Srbija neće biti parkiralište za migrante. Srbija nema nameru da prihvata nikakve migrante u tom smislu da oni ovde ostaju. Niko od njih i ne želi ovde da ostane. Ljudi, dajte da stavimo tu temu po strani. Ali kažem, tim ekstremno desnim nekim opcijama, to je izvanredna tema, onda, kažem, 5G mreža, imate tipa došao iz inostranstva, neki ovaj, naš gastarbajter i onda je čak negde stubove zapalili, mislim. Imate i to, zapalite stub, kao to je 5G mreža. Znači, jedina bazna stanica, čini mi se, 5G mreže u Srbiji je bila na elektrotehničkom fakultetu, ne znam da li još uvek tamo, gde su valjda razvijali, odnosno pokušavali da vide šta je to bilo onako, više to... Ali dobro, 2021. će 5G mreža biti ove... Pa ne znam da li će biti u svetu. Mi nemamo, mi nikakav tender nismo raspisali za 5G mrežu. U Srbiji nema 5G mreže. A pritom, znate, svet napreduje. Ajde vidimo šta je to. Nemoj tako paušalno da zaustavljamo progres i kažemo, ma nikako 5G mreže. Ja, pazite, o 5G mreži vam ovde pričaju ljudi koji nikada u životu, oni ne znaju ni šta je ni 3G, ni 4G mreže, nemaju pojma ni šta je to, ali on je to čuo da je to strašno, da to, ne znam, ugrožava zdravlje ljudi. I sad, kako pričati s tim ljudima? On ne zna ništa, on ne zna čemu služi ta mreža, ali on bitno da mi objasnuje kako to ugrožava zdravlje. Ja sam imao jednu raspravu preko Facebooka, javim se neki naš gastarbajter iz Nemačke i kaže, Vlado, to je strašno, ta 5G mreža. Inače, tip je, mislim da je bio... da li je zavarivač negde radi u Nemačkoj, baš sam njima uzao, ja ga pitan, znate vi uopšte šta je 5G mreža? I onda na kraju smo došli da nema pojma ni šta je 5G mreža, ali on meni objašnjavao kako je to strašno za zdravlje. I šta vi sad s tim ljudima da pričate? Nažalost, jedan deo javnosti je tu stvarno izmanipulisan i onda to ovi ekstremno desno koriste dobro, tu priču. Dakle, trebalo bi neko ljudima to onda da objasni, da prosto izađe nakon izbora. Pa ne, vi ste dobro sad rekli, trebalo bi ljudima da objasni, ali postoji jedan deo ljudi... postoji jedan deo ljudi s kojima ne možete više da pričate racionalno o tome, jer oni su to ufiksali u svojoj glavi, da je to tako i nikako drugačije. I znate što bi još trebalo objasniti, kad već pominjamo migrante i 5G i tu priču o prisilnoj vakcinaciji na jesen? A niko to, niti je rekao, niti to uopšte postoji. Ali to je isto, dobra tema, dajde sad da pričamo o tome kako nas neko prisilno vakciniše. Znate šta, ja sam svoju decu vakcinisao. I četvrto dete sad... Da, vi ste svakako, nedavno dobili da je svakako ću vakcinisati, jer ja sam se o tome raspitivao i, pazite, ja kao mali sam primio vakcinu protiv velike boginja i ne znam što, pazite, vakcina je... Dakle, vi ćete vaše dete vakcinisati. Svo troje do sada su mi vakcinisani i četvrto svakako ću vakcinisati, zato što želim da izbjegne da ne de Bože dete mi dobije meningitis, da dobije neku teško obolenje i tako dalje, i tako dalje. Znate, nije baš... To garantuje nama da su one ove ispravne... Pa nema, imate agenciju za lekove gde postoji sektor za kontrolu lekova. Znači, vi ne možete to tek tako da ubacite i sad to je nešto nezdravo. Pa ko je luda to radi? Mislim, dajte ljudi, čemu pričamo? Nego je ovde to tema, eto, bila je ta priča kako deca postoje autistična kada prime tu vakcinu. Ja sam se zaista raspitivao kod sijaset lekara. Znači, nisam neko ko tek tako bi svoj deci nešto dao, nego sam se raspitivao i šta je poenta, koliko sam ja shvatio, nisam lekar, znači ograđujem se, ali cela poenta priča je u tome da baš u periodu kada se inače prima ta vakcina, to je period kada inače dete može da ostane autistično kada dolazi do tog nekog zastoja u razvoju ili već kako to ide. I zato to su onda oni uzeli da povezuju s tom vakcinom, što nema nikakve veze. Prisilno, prosto ta reč prisilno je nešto što... Pa nema ništa prisilno, nemam ja ništa protiv. Evo neka bude ta teorija, odnosno priča, da bude dobrovoljna. Nemam ništa protiv. Ali znate, sad da li je skroz to, da kažemo, pravedno do kraja? Ja se evo zalažem, neka bude ta priča, nek bude dobrovoljna. Svako ima pravo izbora. Ali ti recimo ne uzmeš tu vakcinu. Ne da bodeš da je dete ti dobije meningitis. Onda tražiš da te država zaštiti. I država mora da izdvoji ogromna sredstva i novac da bi tebe zdravstveno zaštitila. A bio si neodgovoran, nisi hteo da uzmeš kad ti se pružila zaštita da to ne možeš da dobiješ. Pa sad, da li je to baš onda u redu? Samo prosto postavljam to kao tezu. Inače, ja sam svoju decu vakcinisao. I savjetujem drugim roditeljima da svakako razmisle i da se svuda raspitaju. Znači, evo, svako nek se raspita, nek ide od lekara do lekara i neka se raspita o svemu tome. Ja mislim da je to potpuna katastrofa
ako bismo dopustili da nam deca se masovno obljave. Zamislite da se nismo vakcinisali, ne znam, za velike boginje ili ranije koje smo imali vakcine protiv raznih zaraznih bolesti. Zamislite da se nismo tada vakcinisali. Dobro, vi i ja smo generacijski isti, tako da... Pa ne, na šta bi ličilo čovečanstvo da izbjegavalo... To su bile neke druge vakcine. Pa ne, da spite, na šta bi ličilo čovečanstvo da izbjegavalo vakcine? To je civilizacijsko dostignuće. Bog nam je dao da se zaštitimo. A sad, svako ima... Ali čini mi se malo bilo slučajeva nekih ovih nuspojava kao što je... Pa nemam mi ni ovde nuspojavu, nego je prosto to neko povezu sa periodom... Bilo je, ali ne toliko bilo je nekih slučajeva da su ljudi pričali da su im deca zapravo se ispostavili. Pa da vam nešto kažem, vi danas imate ljude koji su alergični na penicilin. A penicilin jeste civilizacijsko dostignuće da se zaštitite takođe od raznih oboljenja. Mislim, sad šta da radite? Onda će neko reći pa to je nuspojava zato što je to neko alergičan na penicilin. Nemamo da... Ja zaista... Sam pristalica da struka kaže svoj stav o tome. Ja nisam struka, ja sam diplomirani pravnik, veze nemam sa tim, ali pratim zato što se interesujem zbog svoje dece. Mislim da bi trebalo edukovati, da bi trebalo ljudima izaći i reći prosto i to za 5G, naravno i za vakcinu i prosto svakome izgleda. Evo ja govorim, inače sam slušao posebno te stručnike za 5G mrežu, slušao sam njih i ljudi se nekada onako prosto... ljudi koji završaju elektrotehnički fakultet ili koji su negde apsolutno u toj oblasti se specijalizirali da se time bave u životu, ljudi se krste, ne mogu da veruju šta neko priča, mislim. Ali valjda ovde kod nas je internet nauka, Google podaci, Google nauka uzela je maha, a ono što je ozbiljno i kada vam neki naučnik negde nešto kaže, e to valjda treba da stavimo po strani i da verujemo Google-u. Ja nisam pristalica toga, volim da čitam, volim sve da čujem. Volim... Koristite internet i slušaju ljudi vas, znači pa, da i vama treba... Da, ali izvinite, za ovakve stvari zaista volim da konsultujem struku. A ljudi koji preko interneta pokušavaju da nam plasiraju takve informacije, zaista... Ja ne podnosim Twitter nauku, Google nauku, Facebook i tako dalje. Prosto moramo da čitamo knjige, moramo da se informišemo iz neke stručne literature i moramo da slušamo ljude koji su iz te oblasti. Ono što sada pređemo na priču o izborima, da se vratimo u test ponovo, ono što očekuje vašu stranku jesu reforme. E sad, posle izbora, šta to u praksi znači? Kako će to izgledati? Pa već je reforma time što smo listu našu reformisali s obzirom da je... grom mladih ljudi, potpuno novih ljudi na toj listi. To negdje je slogan Aleksandar Vučić za našu decu, to praktično znači briga o mladima koji su ovde i stvaranje uslova da se mladi vrate u Srbiju, tako? Pre svega, ali naravno za decu koja su i sada i rođena i koja odrastaju i koja bi trebalo da preuzmu nešto u Srbiji jednog dana. Znači, to jeste ta borba. Sad mi imamo na našoj listi zaista mlad svet, talentovanu decu, svi što ih ja molim. Ja sam njima i držao neko predavanje u Subotici, tamo gde je ta naša akademija, oni ne smiju da polete. Njima je data sad velika šansa. I ne smiju da polete, e sad smo mi Bogom dani, sad ćemo mi negde da vama naređujemo po opštinskim odborima i slično, ne. Vi morate da budete sobe noge na zemlji. Vi ste sada narodne sluge, pošto ćete biti narodni poslanici, ima da radite i da učite marljivo. Ja sam, da se ne lažem, ogromna razlika u periodu kada sam se ja učlanjavao u stranku, kada je možda gospodin Vučić krenuo sa svojom političkom karijerom i ovo danas. Znači, to je nebo i zemlje. I ne možda zamislite motive danas sa omladine koje se učlanjuje i motive nas koji smo se učlanjivali ranije u političke stranke i organizacije. Prema tome, ovo je danas neko drugo vreme, ja to prihvatam, ali ne možete da budete ozbiljni u politici ako ne čitate, ako se ne usavršavate, ako ne pratite sve, ne pratite novine, ne pratite sve dostupne kanale informisanja, ako ne povezujete stvari, ako ne čitate političku filozofiju, političku teoriju, pravnu nauku, znači ne možete da budete dobri u politici. To što ćete vi na Twitteru nešto da napišete i da izbacite, to je kratkog daha. Ako hoćete da opstanete, morate da na sebi radite, da se usavršavate. Koliko sad oni imaju volje, vidjet ćemo. Ja nemam ništa protiv kada u borbi i pogrešiš. I to je super. Nek si ti pogrešio, nek si nam i napravio glupost, ali si se borio i ja to poštujem. Ali ako si ti stao po strani, pa onda kalkulišeš, pa ne bi ja da ulazim u to blato, zato što ne bi da se malo ukaljam, ja sam tek na početku karijere, pa bi ja sad ipak da ostanem čistunac do kraja.
ti ćeš propasti, trajećeš jedno leto i to je to. Znači, mora ljudi da vide u tebi borbu, moraju da vide da ti zaista radiš na sebi, moraju da budeš dostupan ljudima. Vi mislite da je to tako lako? Pa ja kad izađem, supruga kad me ono natera da idem u prodavnicu ili na pijacu, ja pravo kažem, mislim, sad, to je strašno, dva sata ne mogu se vratiti kući. Sad sam to htela da vas pitam, znači, šta kažu građani, znam da stalno pričate sa građanima i da ovaj, nemate problem, stanete sa svima. Ma to je strašno, znači ja tih 200-300 metara što pređem do prodavnice se vratim nazad, po dva sata neka treba se vraćati. Pa koliko ste mogućnosti da im pomognete, ako ne, bar savjetom? Pa niste vi u mogućnosti sa toliko njima da pomognete. Šta oni traže, šta njima pa? Pa traže svašta, ljudi, traže od toga da im zaposliš nekog ili znači, njih same. Pa ima svega, to, do toga da samo me saslušajte, pa me primite, pa imam nešto važno da vam kažem, a onda on vam kaže, eto, znate, moja žena se nije zaposla. Sve to ima. Ali, ljudi, to je naš narod. Oni vas plaćaju. Vi ste narodni poslanik, mora da ih slušate. E sad, da li to nekad prijatno? Pa i nije. Ali, ne smete to da izbjegavate. To je vaš posao. Da li vi možete njima da pomognete? Teško. Neretko je nemoguće pomoći, jer to su uglavnom neki sudski sporovi. Ljudi traže čak da im rešavate sudske sporove. Mislim, ima i toga. Ja se šokiram pa kažu, pa vi ste uticajan čovjek, možda zovete tog sudiju. A vi ste čak i, čini mi se, izdali neko saopštenje na društvenim mrežama. Jesam. To je ludilo. Ljudi su to zvali, na primjer, nađu moj broj telefona, nije teško ga naravno naći. I ovaj, onda zovu pa kaže, imam ovaj sudski spor, pa reko šta sad ja da radim tu, možete li da zovete tog sudiju da mu kažete da presudi u moju korist. Ima svega toga sam doživljavao, ali to vam je naš narod. I vi morate s njima da pričate. Poenta je, građanin hoće makar da ga saslušaš. Time što si ga saslušao, ti si njega uvažio, on je negde rekao šta ima. I mi ako niste u stanju to da radite, nemojte da budete poslanici, ponesite ostavku na mjesto narodnog poslanika. Kažete, ne se bavim nečim drugim. Zato što će ljudi da vas dave, ljudi će da vas, kao zmija žabu. Jer ljudi smatraju da ti možeš da mu negde nešto rešiš. Jer ne poznaju da ovde trenutno narodni poslanik, general sa nadležnostima koji ima, ne može baš mnogo da mu reši. Ali ljudi traže da budu saslušani. I to morate da prihvatite. Idite, pričajte s ljudima, razgovarajte. Hoćete da budete narodni poslanici, hoćete da budete pokrajinski poslanici ili opštinski ili gradski odbornici. Pa molim, ljudi, vi ste izabrali da se time baviti. Nema sad tu, neću, mrzi me i slično. Kad si narodni poslanik, moraš da budeš u službi naroda. I to ti je to. Evo, kada govorimo o vremenu nakon izboru, ukoliko Srpska napredna stranka dobije... I još jedna vrlo važna, izvini Tina, moram kažem, vi koji ste izabrali da budete predsednici opštine i gradonačelnici, ljudi, vi zaboravite na vaš privatni život. Ko vas je terao to da prihvatate? Biti predsednik opštine i gradonačelnik. Ja, recimo, kad bi mi to neko ponudio, 1.000.000 evra da mi daje, ne bi to radio. Da, recimo, predsednik opštine Stara Pazova, gospodin Đorđe Radinović, pa, isto to i priča sa građanima. Jeste, ja mu čestitam na tome, ima takt, ima sluha za to. Ja to ne bi mogao nikada da radim. Ali vi koji ste izabrali to da budete, berite kožnu šiljak, šta da vam radim? U pola dana, u pola noći imaju pravo građani da vas zovu i da traže da im rešite problem. Vi nemate privatni život tih 4 godine, zaboravite to. Vi koji se opredelite da budete ministri i slično. Ja evo sad kažem, ne daj Bo, ne želim da budem nikakav ministar. Ja i ovo narodni poslanik, znači i to mi više, ono, ne želim. Otišao sam u advokaturu, želim se bavim drugim stvarima u životu. Ali onaj ko to želi, ko se opredelio za to, ima da slušaš šta ti kaže u građani, ti nemaš privatni život, to je tako. Kada govorimo o vremenu nakon izbora, ukoliko Srpska napredna stranka dobije ove izbore, u fokusu će biti ekonomija. To je u stvari put koji vlada Srbije već, da kažem, i dalje na tom putu tokuje. Izgradnja fabrika, puteva, predsjednik Vučić je bio u Staroj Pazovi pre 2 nedelje gde je govorio o tih famoznih 27 minuta od Beograda do Novog Sada, što zvuči odlično. Pa ne da zvuči odlično, nego super. Pa prosto onda pitam koliko je to i realno, evo pitam vas da se to i desi. Ja sam nekada kao onako vatreni navijač Crvene zvezde, sad prva gostovanja kad si klinac, ideš u Novi Sad, Vojvodina zvezda da gledaš. To je blizu. A to blizu, znate, kad idete vozom, kada je bilo... Zamislite, putujete od Beograda do Novog. Ono zvuči da je verovatno 27. Ne, 25, ja se izvinjam. Ne, ali ja sam jednom putovao Beograd-Novi Sad, da gledam Vojvodina-Crvena zvezda, putovao sam 4 sata. A to je davno bilo, zaista davno, 90. godine. To je potpuno katastrofa. To su mi vozovi što stavim svakom banderi. Ma, užasno. Pa onda navijači povuku ručnu kočnicu, pa to je haos nad haosima.
ali zaista ovo da vi vozom možete dođete od Beograda do Novog Sada za 27 minuta. Niko više neće automobil da upotrebi da ode do Novog Sada. Pa će i zagađenje da se smanje. Pa naravno, pa jeftinije mu je pet puta da ode i da se prošeti, da uživa i da sedne, ne znam, mi iz Beograda da odemo na Petrova Radin i da uživamo u nekom lepom vremenu na tvrđavi, tamo popijemo kafu, milina jedna, što, i oni da dođu u Beograd, super. Dakle, s obzirom na to da će ekonomija biti u fokusu, dakle, nema straha od recesije i od neke ekonomske krize nakon ove krize korone. Uvek ima straha. Svet jeste u problemu. Pa i mi smo onda u problemu. I bit ćemo i mi. Ali tako koliko će se to odraziti po nas i da li postoje mere za ublažavanje već toga? Pa možete vi da ublažavate šta god hoćete ukoliko u svetu dođe do takve svetske krize koja inače očigledno galopira. Možete vi da ublažavate šta god hoćete. Ali to se sve reflektuje na vas. Znači, niste vi imuni na to. Niste vi izolovan ostrvo. Što znači da može da se očekuje smanjenje plata, ili tako, ponovo? Pa, ne daj Bože, mi se trudimo da privreda raste, ali kažem vam, kad imate u Sjedinjenim Američkim Državama ovakav ekonomski kolaps, koji nije viđen, ne pamti se od kada, naravno to je i politički izazvan, politički, ekonomski kolaps, a Sjedinjene Američke Države su ključ svetske ekonomije. Da možda zamislite šta može nas da sve očekuje, s obzirom da se to svakako reflektuje i na sve ostale zemlje na svetu. Kina je u ozbiljnom ekonomskom problemu, pa kako onda da Srbija ne bude? Kina se suočava, čini mi se, ponovo i sa drugim. Srbija je, pa to je posebna priča, Srbija je uspjela da domaćinskim rukovođenjem svojih finansija preživi pandemiju i da se pripremi dobro za tu čitavu krizu. Mene duša boli zaista, jer mi smo imali, već smo došli, privredni rast je na 6% došao. Sad odjedno dolazi pandemija koja sve to urušava i dolazi tu fazu da imate, naravno, tu vrstu pada, ali mi jedini ćemo imati rast. Bit ćemo pozitivni, odnosno na čitavu Evropu, što je opet pokazatelj da smo jako žilavi i da je neko dobro pripremio našu ekonomiju da opstane. A sad moram da vas pitam, prokomentarišite sledeću stvar. Predsjednik Stranke slobode i pravde Dragan Đilas poručuje otvoreno pismo predsjedniku Evropske narodne partije Donaldu Tusku da Srbija pod vlašću Aleksandra Vučića nije zemlja ekonomskog uspeha, već država sa najmanjom stopom rasta u regionu iz koje svake godine ode 60.000 ljudi. A vidite vi kakav je to denucijant. I koja ulazi u dužničko ropstvo. A vidite vi kakav je to denucijant i krivokletnik. Znači... E sad, ovo je vrlo ozbiljna stvar. Ovo se, dakle, ako neko širi priču koja nije istinita, sad ja pitam vas... Evo ja kažem građanima, dragi građani, taj isti gospodin koji to piskara i laže, u vreme njegove vlasti, kada je svuda bila svetska ekonomska kriza i kada smo se sunovratili, imali BDP od minus 4% skoro, samo njegova firma rasla i to je zloupotrebljavao sa pozicije gradonačelnika da drži kompletan monopol u reklamnom prostoru i on imao abnormalnu zaradu do te mere da takvu vrstu zarade po zaposlenom nije imao Microsoft u tom. Znači, BMW i Mercedes nisu imali takvu zaradu po zaposlenom. Znači, to je neviđeno nešto bilo. Njegov svaki zaposleni, otprilike, kada pogledate bilanse Direct Medije, je negde po 120.000 evra godišnje, recimo, mogao da prihoduje. Kada biste to podelili koliko je Direct Media privređivalo, u eri kada je sve u Srbiji propadalo, kada je kompletan privatni biznis bio rasturen, uneređen, upropašten, on je jedini uz pomoć monopola koji je sebi dodelio kao gradonačelnik, abnormalne svote novca sticao i znate, on je danas došao u tu fazu da može, na primjer, da prijavi da ima imovinu vrednu 25 miliona evra. I sad on će vama da priča da li je Srbija u dobrom ekonomskom stanju ili nije. On je u lošem ekonomskom stanju danas zato što ne može više da toliko sebi krade i pljačka i da sebi nabacuje na svoje račune i da kupuje stan čuge po Vračaru. Ali, znate, ono kada je cmizdrio, ono veče, kada je cmizdrio da su mu navodno pustili ozvučenje ispod prozora, sad meni je jedan naš aktivista sa Vračara lepo rekao, kaže, znaš, mi imamo jedan ozbiljan problem na Vračaru. Mi gde god da smo pustili taj razglas, on bi rekao da smo mu pustili ispod prozora, jer on ko zna koliko stanova na Vračaru ima i gde god da se okrenete na Vračaru, on ima u nekom kvartu svoj stan. Tako da, to vam je to. To je baš ovako paradoks, obzirom to da je Beograd bio rekordno zadužen u vreme vladavine Dragana Đilasa.
Za kraj ću da vas pitam samo i u vezi sa Kosovom. Prištinski i srpski lideri bi trebalo da se nađu u Beloj kući 27. juna. Biće razgovora, dakle, o kosovskom pitanju i predsjednik Vučić je već odbacio, dakle, pisanja nekih medija kao, naravno, neistinita, da će Kosovo biti priznato do Vidovdana. Dakle, sad ta priča o priznavanju Kosova do Vidovdana i šta vi očekujete od tog sastanka? Eto, to za kraj još da prokomentariš. Šta ja očekujem? Očekujem da makar neko sene da razgovara. Za razliku od... Znate, kad to pratim to po internetu, to mi je sad vrlo zanimljivo. Jedni očekuju otprilike da ponovo dođe do kosovskog boja, da sad Vučić bude car Lazar koji će 28. juna da krene, da se sjuri na Kosovo i Metohiju. Ovi drugi opet kažu... imate kritiku, Vučiću daje izdajnik, to je od ovih potpuno iracionalnih tipova radikalno desno, do druge kritike ovih radikalno levo koji ga kritikuju da nisi dovoljno veliki izdajnik. Znači, to je, vi ne znate šta ti ljudi hoće. Mi pokušamo, budemo racionalni, normalni, da shvatimo gde smo, koje smo pozicije i da ne bežimo od te teme. Za razliku od mnogih drugih koji su ranije bežali od te teme, mi nećemo da bežimo od te, mi hoćemo da rešimo tu temu. A zašto hoćemo da rešimo? Zato što je to dobro za našu decu. Jer mi nećemo našoj deci da ostavljamo potencijalni konflikt i sukob. Mi hoćemo da ostavljamo zemlju koja će moći da prosperira i da ide dalje. Ja ne mogu da shvatim te tipove u Prištini, da li su oni normalni, njima se prazni teritorija Kosova i Metohije, niko živ tamo ne želi da ostane jer shvata da je to lažna država koja ne postoji i da je to sistem u kome samo hara narkomafija i prostitucija i tako dalje. I umjesto da to nekako se uredi, da oni kažu pa čekaj, ajde u redu, evo Srbija nas ne prizne, pusti, nemoj ni da nas prizna, manite to, prizna nas ova jedna trećina sveta, nek bude tako, mi njima kažemo evo u redu, vi kažite vi ste država, mi vas ne priznemo da ste država, ali ajde da mi uredimo sistem da možda funkcionišemo i da trgujemo, pa jednog dana, da li će se to ikada rešiti, kom će na kraju krajeva to biti više važno kad dođe do tolikih integracija unutar sveta, kom će to više biti bitno, da li si ti sad, ne znam, nezavisna država ili si ovakva, onakva, koga će to zanimati? Pusti nas Srbe da baštinimo našu istoriju na Kosovu i Metohiji i da to, naravno, kažemo, pošto je to deo našeg nacionalnog identiteta, nemoj da nam to sprečavaš, pusti nas da slavimo naše bitke, pusti nas da slavimo i veličamo i naše manastire i ok, super, mi vama ne branimo, vi kažete, mi smo to izvojevali da je to neka nezavisna država, u redu sve, ali dajte da ljudi radimo, ekonomija da funkcioniše, dajte da ljudi ostanu na Kosovo i Metohiji, dajte da dođu tamo fabrike, dajte da i Srbi i Šiptari mogu da rade. Mislim da je to mnogo važnija, ta priča o tom potencijalnom statusu, verujte mi, za nekih 20-30 godina neće više biti ni bitna. I niti će biti nekom važno da li je Kosovo, govorim sa Šiptarima, uopšte im neće ni biti važno da li će biti Kosovo u sastavu u Srbiji ili neće, kad neće biti nikog tamo ko želi da živi. Nama će biti bitno svakako zato što mi želimo ekonomski da se širimo. To je ključ svega. Danas ekonomijom sve osvaja. Da, mi hoćemo, izvinite što smo veliki, izvinite što rastemo, izvinite što ekonomski imamo progres. Da, mi hoćemo u Crnoj Gori da kupujemo fabrike. Da, mi hoćemo u Bosni i Hercegovini da kupujemo. Hoćemo u Hrvatskoj da kupujemo. Hoćemo da se takmičimo svuda. Svakako da hoćemo naš uticaj na Kosovu i Metohiji da vratimo i da naše fabrike budu dole. Ali to ne možete da sprečite time što ćete reći ja se izolujem od Srbije. Ne možeš to da sprečiš jer kapital niko ne može da spreči. Izvinite što mi rastemo, izvinite što mi snažimo, a izvinite što vi vodite nenormalnu i pogrešnu politiku i živite u 90. godinama i pravite greške koje smo možda mi pravili 90. godina. Mi ćemo vas sve ekonomijom pobediti, konkurencijom, bit ćemo jači i bolji od vas. I možete vi 100 puta se zaklinite da je to nezavisna država. Neće biti nezavisna ako ja budem ekonomski tamo jači, a bit ću jači i to svakako će onda biti pod kontrolom Srbije. Na ovaj ili onaj način. Ali oni to moraju da shvati. Zato ta priča... Dakle, ovaj apokaliptični scenarij... Ma, to su besmislice, to neko namerno ovde lansira. Niko nikako nezavisnost neće da pokreće, niti mu to pada na pamet. Prosto želimo da razgovaramo o tome, hoće li ekonomija da počne da radi, hoće li da se dozvoli normalna trgovina. Nas je interesuje da izgradimo taj autoput do Prištine i kasnije tamo ka Albaniji. Zašto? Želimo da izađemo i trgovinski i ka moru, ka Albaniji, da imamo trgovinu. Nama je to interes, ljudi. Nama je interes da naši Srbi iz Gračanice dođu do Niša za pola sata, sat vremena. Želimo to da uradimo i zato želimo taj autoput. Na kraju krajeva, ti koji pričaju gluposti zašto gradiš autoput
ka Kosovu, ka eto, gradi Šiptarim autoput, pa čekajte, je li Kosovo Srbija ili nije Srbija? Ako je Srbija, pa zašto da ne gradim autoput do tamo, ne razumem, pa to je naša zemlja. O čemu pričamo? Ne? Znači, vi ovdje imate, suočavate se sa ljudima koji ne razumeju da u 21. veku ne možete, s obzirom na eru interneta i tolike povezanosti, ne možete da živite izolovano. I to ne može da bude nezavisna država, ni u kom slučaju, kao što ni mi ne možemo u potpunosti da vratimo suverenitet, jer nerealno je na teritoriji da imate 100% stanovništvo koje ne može očima da vas vidi, da vratite suverenitet 100%, ali dajte onda u toj nekoj međufazi da vidimo kako ljudi da mogu normalno da funkcionišu, da rade, da trguju. Pa okej, okay, mi kažemo, evo, u redu, vi niste država, ne priznajemo vas za nezavisnu državu, ali priznajemo neki sistem koji tu tamo funkcioniše, za nas tebi pokren. A vi kažete, ne, mi smo država i to nek bude tako, ali dajte da funkcioniše ekonomija i da ljudi mogu normalno da radi. Mislim da je to rešenje koje je dugoročno, a nadam se da će i među Šiptarima biti nekoga ko zdravo razumski razmišlja. Hvala puno što ste bili gosti emisije Komentar. Hvala vama i ja moram... Pa ćemo o svemu ove ponovo. Hvala vama i ja moram samo da pozovem građane. 21. juna, molimo vas ljudi, izađite masovno na glasanje. Veoma je važno da budete odgovorni prema svojoj otadžbini, prema svom narodu i da izaberemo vlast koja će naredne 4 godine upravljati Srbijom. Hvala više. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera. Samo da vidimo sljedeće nedelje. Prijetno večer.